Subotić je Janjuš zaratili na krvi nož, pa na teške uvredbe i optužbe. Aleksandar Subotić i Marko Njušević Janjuš ušli su u žestog sukoba, on iznala detalje njegovih prevara. Janjuš je varao ženu milion puta pre Maje. Bila je priča da je pobegao zbog one da je ne imenujem, pa sa Šopićkom i onda posle toga se slomio na Maji i krenuo je Aleks. Boli me k, neću da se vraćam, zamisli kad mi priča Aleksandra nešto. Devojko, ćeraćemo se ovde svaki dan, uzvratio je Janjuš. Krenula je da ti preti, ubacila Sirma Serjanić. Da li sam ti ja ikada pretila? Pre svega ja tebe ne vređam, kažem ono što sam gledala i što sam čula od Maje, moje drugarice. Tak je za tebe rekao da si vazduh i ti si krenuo, nastavila je Subotićeva. Vidi ovako, Aleksandra, ti šta meni pričaš, to bi isto bilo da ja morališem gospodinu Šaj, kažem, sram vas bilo. Kakav si život imala, bila si sa čovjekom koji je bio sa tvojom majkom, nastavio Janjuš. On nije bio sa mojom mamom, završeno, rekla je Aleks. Jeste istina, istakla je Irma. Ja samo hoću da kažem, što se tiče Maje i Janjuša, to je bila iskrena ljubav sa Majine strane, da je on koristio Maju.